Građani koji žele da produže ili izvade novu vozačku dozvolu uskoro će moći to da urade elektronskim putem, ističe ministar Stefanović. To praktično znači da će svi oni kojima istekne važenje tog dokumenta moći da preko sajta e-uprave podnesu zahtev za izdavanje novih. Ministar dodaje da će lične karte i pasoši i dalje morati da se vade ili menjaju lično dolaskom u MUP. Stefanović to objašnjava činjenicom da do sada nije pronađen uspešno falsifikovan pasoš ili lična karta, što kaže, pokazuje da su naši eksperti uradili dobar posao. Naravno, mi razmatramo i odredbe o opštem upravnom postupku, druge odredbe zakona koji regulišu ovu oblast, da ne bismo došli, naravno, u bilo kakvu vrstu problema vezano za izdavanje samog dokumenta, ali će ovo biti moguće, ja verujem, već od juna meseca. Vidjet ćemo, naravno, ne želim da kažem neki precizan datum, a posle, naravno, zbog nekih administrativnih teškoća da imamo par nedelja kašnjenja, ali računajte otprilike da ćemo ove godine svakako moći i ovu vrstu usluga pružamo građanima, da oni internetom zatraže dokument, da im se on pripremi i pošalje na adresu bez dolaska, bez čekanja, bez preuzimanja lično, kao što to mora da bude po zakonu, naravno, za ličnu kartu i putnu ispravu, dakle, za pasoš. Stefanović najavljao da će u naredne dve godine video nadzorom biti pokrivena svaka važnija ulica i prolaz u Beogradu i dodaje da će se nadzor proširiti i na autoputeve i magistralne pravce. On navodi da će policija na osnovu snimaka moći da utvrdi iz kog pravca je izvršilac krivičnog dela došao i ističe da su nakon instaliranja probnih kamera u Beogradu rešili jedno ubistvo. Imamo veoma dobro iskustvo sa tim, mi ćemo povećavati kapacitete svake godine, do kraja ove godine ćemo instalirati jedan veći broj kamera. Očekujem da ćemo do kraja naredne godine imati ostatak procesa, da kažemo u naredne 2 do 3... Do kraja godine 800 uradili. U naredne 2 godine 800. Dakle, koje će pozicija, sa nečim, negde će biti više kamera, da kažemo oko 1000 kamera, koje će faktički pokriti Beograd. Da, Beograd, pričamo o Beogradu. I to će se širiti i na autoput, širit će se i na magistralne pravce, radimo već sa drugim gradovima, negde imamo i saradnju sa lokalnim samoupravama, dakle, te kamere hoćemo da postavimo i vi time faktički gubite mogućnost izvršioca krivičnog dela da vam negde zamakne. Komentarišući najave opozicije da će bojkotovati eventualne vanredne izbore, Stefanović naglašava da ne želi da se bavi temom šta bi bilo kad bi bilo. On ironično primećuje da opoziciji odlično ide jer su bojkotovali posebnu sednicu Skupštine na kojoj je gost bio Borut Pahor, ali da građani ne podržavaju takve ideje. Video sam i kako to izgleda u opštinama u kojima su bojkotovali, pa sam video koji su procenti odziva stanovništva. Tako da građani Srbije baš ne prate taj trend neizlaska na izbore. Ja razumem da oni imaju svoje političke motive jer njima imaju interesu da dođu da se vrate na vlast. Činjenica da nemaju, da kažem, trenutno neku značajnu podršku što se videlo u izborima tamo gde su izašli na izbore, dakle nisu mogli doći ni do 10%, ne potcenjujem ni taj broj, ali što se tiče, kažem, raspisivanja izbora, mi smo još daleko od odluke, dakle nije još doneta ni bilo kakva odluka da li će nekih izbora biti. Ono što je nama važno jeste da radimo za građane i njihov interes, a opozicija neka radi što želi. Činjenica je da ona trenutno i nema neku značajnu podršku, zaključuje Stefanović.